Dobar dan svima, ja sam Darko i radim u firmi MCB Management Center Beograd kao trener i kao konsultant. Danas ću vam pokazivati funkciju VLOOKUP. Funkcija VLOOKUP je jedna od najvažnijih, a istovremeno jedna od možda najslabije shvaćenih funkcija u Excelu. Ona služi za povezivanje nekih podataka. Evo i primjer. U koloni B imamo neke podatke o proizvodima. U koloni C treba da unesemo koje su cene svakog od ovih proizvoda. E sad, ako bi probali ručno to da uradimo, pa možda složit ćete se, trebalo bi nam dosta vremena. Čak i kad imate ovako 20-30 pojmova, zamislite da imate 300 ili 3000 ili čak 30.000 podataka. Sa druge strane, ovde u koloni G i H vam se nalaze podaci koliko je cena svakog od ovih proizvoda. Lopta košta 30 eura, bicikl 130 i tako dalje. Treba zapravo da povežemo ove dve tabele. Kako ćemo to da uradimo? Pa koristit ćemo funkciju VLOOKUP. Kliknut ćete prvo za početak na ćeliju C5. Znači kliknite na ćeliju C5 i počnete da pišete funkciju. Svaka funkcija počinje sa znakom jednako. Znači ukucate ovde jednako. I počnete da kucate funkciju VLOOKUP. Znači VL i vidite već vam ovde pokaže opciju VLOOKUP. Znači ukucali ste VL i već vam pokaže opciju VLOOKUP. Dovoljno je da uradite dvoklik na ovde, na ovu funkciju, da vam završi do kraja. Znači, jednako je VLOOKUP. Evo ga. Znači, ne morate sami da kucate VLOOKUP otvorena zagrada, već je dovoljno da uradite dvoklik tu. E sada, da bi unosili argumente, bolji način za to je da nam se otvori poseban prozor u kome ćemo unositi te argumente. Taj poseban prozor se otvara tako što ćete kliknuti na ovu funkciju FX. Znači, kliknite na ovu funkciju FX. I dobit ćete jedan ovakav prozor. Funkcija VLOOKUP i argumenti koje treba da se unesu. Imate 4 argumenta, od koga su 3 boldovane. Kada su argumenti boldovani, to znači da su oni obavezni i da ako u njih ne unesete ništa, nećete moći da ne koristite funkciju. Argument koji nije boldovan, kao što je u ovom slučaju Range Lookup, nije obavezan. Međutim, ja ću vam preporučiti da tu obavezno unesete neki znak, odnosno nula ili false. Ali o tom potom. Prvo krećemo od lookup value. Lookup value kaže šta tražiš, odnosno koji pojam povezuje ovde jednu drugu tabelu. Pa, proizvodi su ti zapravo koji povezuju jednu drugu tabelu, odnosno počnemo od prvog proizvoda, to je lopta. Znači, kliknete na polje B5. Znači, krenete od prvog proizvoda. Znači, proizvod je meni u ovom slučaju B5, lopta. Zatim, table array, gde se nalaze oba podatka, i za proizvod i za cenu. Pa oba podatka nam se nalaze u ovoj tabeli u koloni G i H, što znači da ćemo sada uzeti i selektovati ovu tabelu od G4 do H12. Znači, selektujete tabelu od G4 do H12. E sada, tu nije gotovo, već morate da fiksirate tu tabelu, zato što kada povučete formulu na dole, onda želite da uvek podatke vuče iz ove ovde tabele. Ako ne fiksirate tu tabelu, onda će praktično sada kad povučete formulu dole, vući podatke od G7 do H ne znam koliko, od G11 i tako dalje, i nećete dobiti ništa. Znači morate ovu tabelu da fiksirate, a fiksirat ćete je tako što kada ste već ovde, kada ste selektovali ovu tabelu, dovoljno je samo da pritisnete dugme F4 koje se nalazi na vašoj tastaturi gore i u sredini na malo levo. Znači, kliknite na dugme ta F4. F4 i vidite da sada je ova tabela fiksirana, odnosno znaci dolara se nalaze ispred slova G i reda 4, odnosno H i 12. E sad, kada ste fiksirali, sledeći argument koji treba da unesete je column index number. Column index number kaže sledeći. U kojoj, znači, kliknete ovo najbolje. On kaže, u ovoj tabeli koje ste selektovali, u kojoj koloni u toj tabeli se nalazi rezultat? Pa, pošto smo mi selektovali ovu tabelu koja se nalazi u koloni G i H, znači prva kolona je ovo ovde, proizvod, a druga kolona je cene, odnosno to je rezultat. Taj rezultat hoćemo da se prikaže ovde po cene. Znači, rezultat nam se nalazi, odnosno cena nam se nalazi u koloni 2. Pošto smo tu tabelu selektovali, ima dve kolone, u prvoj su proizvod, u drugoj su cene. I ukucamo broj 2. Znači, tu treba da stoji samo broj 2. Range lookup ćemo ostaviti za prvi moment,
Znači, nećemo ništa ubacivati i reći ćemo OK. Znači, ništa za prvi moment nemojte ubaciti i kliknete OK. Vidite da je tačno. Jest, lopta stvarno košta 30 eura. Super, odlično smo dobili, povezali smo tabelu. Šta je sledeće što treba da uradimo? Treba da povučemo formulu na dole. I probamo, kliknemo ovde na C5, a zatim kako povlačimo formulu na dole? Tako što dođemo ovde u donji desni ugao ove ćelije C5 i vidite kako se pojavi ovaj crni krstić. Kada se pojavi crni krstić, onda uradite dvoklik. Evo ga. Međutim, šta se sada desilo? Sada se desilo to da on nije prepoznao neke od pojmova. On nije iz nekog razloga prepoznao kačket, nije prepoznao bicikl. Iz nekog razloga nije prepoznao. Šta se zapravo desilo? Otići ćemo nazad u ćeliju C5, znači odemo nazad u ćeliju C5, a zatim hoćemo da opet pregledamo formule da vidimo šta se desilo. Znači, kliknemo opet da nas otvori onaj prozočić, kliknemo na FX, znači kliknemo na FX i evo ga. To je tačno, sve smo tačno unili. E, šta je bio problem? Ovde u range lookup nismo uneli ništa. U range lookupu mogu da postoje dve opcije, možete uneti dve opcije, 0 ili 1. 0 odnosno false i 1 odnosno true. 1 ili true vam služi kao approximate match. 1 true znači, pa vidi, ovaj kačket, da, možda je kačket, možda nije kačket, neđe neko približno rješenje. Ako stavite 0 ili false, onda će on tačno da prepozna, aha, kačket, evo ga kačket, bicikl, evo ga bicikl, sat, evo ga sat. Znači, ne može ništa drugo sa strane. Kao što vidite, ovde smo, e sad, po defaultu u range lookup, ako ništa ne stavite, on pretpostavlja da je vrednost 1 ili true, što znači approximate match. I zato nismo dobili tačan rezultat za kačket i bicikl. Zato što po defaultu nismo ništa stavili, a po defaultu ovde stoje 1 ili true. Što znači da mi treba da ovde ukucamo 0 ili false da bi dobili tačno rešenje. Kliknemo 0, znači u range lookup stavite 0 i vidite da ovde piše sada false. Znači, kada to unesete, onda ćete dobiti tačan rezultat za sve pojmove. I kliknete OK. Kada ste to uradili, onda opet morate kliknete na tu ćeliju C5 i opet da povučete formulu na dole. Znači, da kada vam se pojavi ovaj crni krstić, dvoklik na njega i evo ga. Ovde sada nije se pojavilo, ovde nije tačan rezultat kod trenerke. Zašto? Zato što sam ja izostavio jedno slovo E i on nije prepoznao. Ja sad moram da ukucam ovde tačno, TRENRK, znači u ćeliju B22, ukucam tačan pojem, enter, i evo ga, izašao mi je tačan rezultat. Znači, šta je bio problem kod range lookupa? Morate u neki 95% slučajeva da u range lookup stavite 0 ili false. Ako to ne stavite, velika vjerojatnoća da ćete dobiti negde pogrešno rješenje. Zato obavezno stavljajte 0 u range lookup. Ako vam se svidilo ovo objašnjenje, možete i druge naše klipove pogledati na našem YouTube kanalu MCB Management Center Beograd. Pozdrav!